Agencija za bezbednost saobraćaja u saradnji sa opštinom Lajkovac i osnovnom školom Mile Dubljević organizovala je danas predstavu pažljivku za učenike prvog razreda. Agencija za bezbednost saobraćaja generalno jedan od najvećih fokusa daje baš na to na mladima, odnosno na mlađima, jer vizija inače Agencije za bezbednost saobraćaja jeste da bude nula poginule dece u saobraćaju. I pažljivkova pravila u saobraćaju je predstava, to je jedna od aktivnosti koje mi sprovodimo prvenstveno sa đacima prvacima i decom ranoškolskih uzrasta, da bi prosto naučili, odnosno podsjetili se tih nekih osnovnih pravila, odnosno osnovnih ponašanja u saobraćaju, kako bi prosto na što bezbedniji način učestvovali u saobraćaju i prošli taj neki put, da kažemo, od škole do kuće, odnosno od kuće do škole. Pa Živko, hajde da kažemo tako, već ima neku svoju tradiciju. Šta kažu statistike, koliko se to pokazalo kao dobro i ispravno? Pa s obzirom da predstavu konkretno igraju profesionalni glumci i da je osmišljena uz pomoć psihologa na jedan interaktivan način, kroz interakciju sa samom decom, pruža odličnu potporu da decu podsjetimo i da prosto naučimo nekim novim pravilima, odnosno podsjetimo one osnovne, a naučimo neke nove pravilima. I pokazalo se kao izuzetno pouzdano i deca odlično reaguju na samu predstavu i ono što je nama bitno, izlaze opet sa predstave sa nekim novim stavovima i novim znanjima. Kako ste generalno zadovoljni sa radnjom agencije sa obrazovnim ustanovama? Odlično. Mi ove godine planiramo do kraja, u stvari godine, da podsetimo nekih 70-ak lokalnih samouprava. Trenutno smo negde otprilike na pola, tako da odziv je odličan, što je nama bitno, tako da mnogo se lokalnih samouprava javilo i generalno saradnje je na sasvim odličnom nivou. Direktorka Lajkovačke osnovne škole Biljana Žujović kaže da je edukacija dece na temu bezbednosti u saobraćaju od izuzetnog značaja i da se njoj posvećuje velika pažnja. Danas za učenike prvog razreda biće organizovana predstava Pažljivko. Zapravo agencija je to u saradnji sa našom lokalnom samoupravom dogovorila. Mi smo samo obezbedili prostor i dostavili potrebne podatke da bi predstava mogla da se realizuje. Mi svakako znamo svi da su prvaci, odnosno mali đaci pešaci, najosjetljivija kategorija učesnika u saobraćaju, a prvaci posebno zato što je njima, većini njih, prvi put da se odvoji, da samostalno idu put kuća, škola i obrnuto, a ili sami ili u društvu vršnjaka, i onda malo pad koncentracije, malo igranja usput i pričanja, i onda su, i naravno nepoznavanje pravila saobraćaja, mogu da dovedu do mnogobrojnih problema. Tako da sve vrste edukacije na tu temu su mnogo značajne, samim tim i ovo što će danas da se desi. Mi svakako i u okviru Dečije nedelje imamo posetu policajca, pa onda odlaze na raskrsnice gde uče neka pravila ponašanja, ali kažem vam, znači, stalna edukacija i ponavljanje pravila ponašanja u saobraćaju je jako bitna kod učenika, malih učenika, da bi postali savesni i pažljivi učesnici u saobraćaju. Od svakog predmeta u prvom ciklusu najviše sve to kod nas, priroda i društvo, tu se svakako govori o saobraćaju, onda tehnika i tehnologija, mi čak imamo i takmičenja šta znaš o saobraćaju, ali to su stariji učenici od 5. do 8. oni već prilično i znaju, ako žele, kako treba da se ponašaju u saobraćaju, ali ovi mali koji su tako malo nevidljivi, jako je bitno da budu edukovani i da budu pažljivi. Prvake je ovom prilikom obišao i predstavi prisustvovao i predsednik opštine Lajkovac Andrija Živković.